kanal, ja sam Pivokosa, vi ste vi, a danas je Halloween, Nije nas dugo bilo na YouTube-u, ali pored toga što je danas ovi noć veštica, ja imam osjećaj da je cijela 2020. godina velika noć veštica, tako da izdešavalo nam se apsolutno svašta strašno, na šta nismo uopšte računali, niti mogli da računamo, ni mi, ni vi. Mala se pauza napravila od YouTube-a, ali vraćamo se punom parom. Sljedećim danju dana, ja mislim, 3 videa, verovatno. Zahvaljujući Lidlu imamo gomilu ovih grickalica. Imamo ovaj mac and cheese koji je kao Halloween, bundeve i ovi slijepi miševi i tako to. Ostali, ovim putem prozivam sve ostale supermarkete koji apsolutno bojkotuju noć veštica i nemaju ništa tematski. Ali hvala Bogu, Lidl nas je spasio i malo stvari iz kukićina i malo stvari sa Pinteresta i tako dalje. Ispred nas se nalazi radioaktivni mac and cheese. Tako ćemo njega da jedemo pre nego što mi se skroz ohladi. Mac and cheese kad jadaš možeš da ga dobro promješaš. Ume da se stvrne od gore, a dole bude onako savršeno, sva ostalo stoji tegljivo. Bukvalno sam napravila kao obične rezance sa sirom, samo sa zelenom bojom. Razmišljala sam da napravim kao prirodno da bude od spanaća, ali danas nije dan za zdravlje. Malo se od ovog zelenog ne vidim da su rezanci u oblicima, ali snimila sam vam kesu prekuvanja. Pa ćete vidjeti. Primetila sam da generalno u Srbiji se malo onako slabije slavi noć veštica. Osim što se maskira, ide na žurke, jel, to znamo i umemo. A što se tiče tematske hrane i tako to, slabo. Kako je kremasto i savršeno. Uprostit ćete mi, bila sam pregladna. Nisam jela ništa ceo dan, a jurila sam bukvalno po svim supermarketima da ne bih našla apsolutno ništa, tako da. Sad kad smo udali malo hrane u sebe, sad možemo na te nane da se bacimo na temu. Samo da otvorimo ove čipsiće iz Lidla. Halloween snacks. Uvali kod slijepih miševa i pa oko ovih mreža, nadamo se. Jo, jeste, vidi ga. Jel ga vidite? Vidite ga. Ono je kao tzatziki, pavlaka, luk, tako neki ukusić. Pa oko mreža. Pored ovih u Lidlu, ja sam videla u Mercatoru, bar mislim da sam videla neki crni čips. Ovo nam je salca. Prije jedno dva mjeseca i nisam znala da li... Fino ljutkasto. Zašto bi ga uzela? Kao šta će mi je crni čips, mislim kao... I sad tamo neko, sad ću za Halloween da kupim crni čips i nema ga u Mercatoru, nema ga apsolutno nigde. Tako da sam kupila razne čipsiće. Ovo su neki kao artizan šta god. Imamo Doritos tacos. Imamo ove štapiće Heljine koje sam mislila na slici i su mi izgledali kao veštići prsti. Možemo da se pretvaramo da su veštići prsti, ali generalno su od Heljde, tako da i to nas malo plaši. Mislim, što se tiče Halloweena i generalno svih tih praznika, jedino što te ograničava je tvoja mašta. Tako da, hajde da si igramo da su ovo veštići prsti. Imamo malo dinosaurusa koji nisu baš toliko strašni, ali ono. Mislim, zamisli velikog dinosaurusa u centru grada. To je ipak malo strašno. Sviđa mi se. Ja sam inače maskirana u Batmana. Imam traku za kosu da mi ne ide u lice dok jedem. Wow, da se svi impresionirani. Apsolutno nikoga ne zanima. Imam ovu papriku koja izigrava bundevu koja povraća guacamole sos. Kažemo i to da umočimo malo. Malo guacamole. Guacamole sam napravila od avokada i kiselog mlijeka. I malo soka od limete i soj biber. To je to. Stavim nekad i bijeli luk i paradajz. Sad me nešto nije išlo. Ovdje imamo Vampire Cocktail. Vampire's Blood. Što je u stvari limonada, malina, nar. Vampire's Blood. Ovdje imamo krvavi brownie od maline. Sa gumenim bombonama, to je sa crvima i vampirskim zubima i mozgom. Nadgrobnim spomenikom na kojem piše RIP, što je zapravo mala plazmica. Ovdje imamo razne Halloween candije, gumene bombonice, crve. I još crva.
Ovdje imamo iz kukićina kukije, moj omljeni trenutno, kikiriki puter, perece, marshmallow koji je u obliku punteve, super scary. A ovo je kinder, na kojem obično bude kinder bueno ili kinder štanglica, ali sad su ovi KitKat kuglice da bude kao pauk. Ma da ne znam da li pauk ima ovoliku nogu ili ovo može bude stonoga samo. Ima veze, nemojte da me rustujete, molim vas. Ja sam imala 5 iz biologije, ali bilo je davno. Sad imamo ovu selekciju iz Lidla. Chocolate skeleton in a coffin. Mislim da će ovo biti čokoladni veliki skeleton. Ali, ispostalo se da je gomilo malih, ovako čokoladnih i jedno čokoladno oko. I kad ih otvoriš, isto je čokolada kao za Deda Mraza. Jer je istog i oblika i sve. Ovdje isto iz Lidla imamo čokoladne oči. So scary. I lijepo ni postavljeno. O, kad to još jeste. Da, ovo je neka lopta je bi inače bila. Imamo ovu mrežicu očiju. O, pa pucketamo. Ladno je pucketamo. Ono smo kupili cijelu kantu gumenih pauka. A sada naš koktel. Da ga zakrvimo. Živjeli. E, a sada da počnemo sa današnjim temom. Inače, kada snimam mukbangove ove u okviru nekog praznika, pričamo o tome kako je on nastao, zašto se slavi, kako se gde slavi, koje su razlike. Ali s obzirom da je ova godina bila strašna sama za sebe, mislim da nam je dosta straha i da je vrijeme da se malo smejemo. Jo, ću ovo tete pogubi. Ne bi dođu. Zato sam vas pozvala na Instagramu. Ko me ne prati na Instagramu, nek me zaprati. I na Pivokusa, tu se dogovaramo uglavnom što će nam biti teme za snimanje i tako to. Pitala sam vas na Instagramu da mi pošaljete vaše najsmešnije kostime prethodnih noći veštica. Ili naravno ovogodišnji, ako uopšte slavite u krugu porodice jer drugače ne bi smelo. Ivan Dukić mi je poslao tetkino zlato, beba, izljubljena. Ali divim se ljudima koji mogu tako polugoli da izađu i da budu cijelo večer na žurci tako polugoli i da piju i sve i boli ih dupe. To je meni, znači, fantastično. Ti se divim, Ivane, svaka čast. Poslao nam Ivan još jednom. Ovo je kukije sa marshmallowom i perecama. Neverovatno je kako se perece uklapaju s kukije. Da probamo sada drugi Halloween cookie sa stonogom, paukom, jedno od ta dva. Prelepo. Sad jedna devojka što je tražila da ostane anonimna. Ovo je postala, ovo je neki pirat. Nice. Kaže, dolazili smo prošle godine u školu kostimirani. Beše veselo slušati decu kako odvikuju sekta, sekta, sklonjajte se. Bože, prosti. Sekta. Što, zato što su se maskirali? Dobro, ovo je bilo prilično strašno. Mislim da ste vidjeli koliko mi se kamera prevrnula. I napala ovaj siroti brownie. Ali preživeo je, čini mi se. Sad ćemo taj siroti brownie da pojedemo. Dosta je preživeo za ovo malo svog veka životnog. Rip. Brownie sa malinom. Mislim, će biti savršeno. Kaže, Rasi Medunjanin. Evo ti iskustvo iz New Yorka. Mekan brownie u breću.
Evo ti iskustvo iz Njujorka, lokalna atrakcija u mom komšiluku. Evo. Je, vidiš, ovo je Halloween, bre. Ja, ovo kod nas imaš kao jedan marshmallow koji je ono, kao tematski. Ovi, bre, ljudi se lijepo i mislim, Ameri ga malo nekad preteraju. Ja sam bila u Americi krajem septembra, početkom oktobra i već je sve bilo Halloween. Znači, nisam mogu da kročiš da nešto ne bude Halloween. To je možda previše, ali kad bi se našla neka zlatna sredina, to bi bilo idealno. Tako da, hvala ti, Razime, na ovome. Jovan Kaleba nam je poslao. Nice. Brown je toliko mekan da ga možeš plazmicom kao... Naću se jesti. Što još nismo probali? Oko gumeno. Popunjeno. Koliko je lijepo, wow. Imamo i ovaj marshmallow iz Lidla. Šta je to bila neka bundeva, ovaj neki duh. Čista šećerna pena. Imamo žube. Zube sam probala na brownie. Znaš kako su gumene nekad jako teške za jesti? Ovo apsolutno nije. Ovo je savršeno. Kaže Whimsical Will, pošto ove godine probali neće biti maskiranje, ovo je vlaga. To je jako dobra poenta. Jer deo zabave Halloween žurke, koja sad ne smije da bude. I gledanje šta je ko obuku, naravno. Drugo najzabavnije je biranje šta ćeš obući i spremanje sa drugarima. Samo žurka ko žurka. Jo, koliko je dobro, koliko je jako. Jako volim kada se neko maskira, kada skroz uđe u karakter i onda se i slika tako i sve i priča tako i sve, to mi je, uff. Ovo su zapravo krvavi dinosaurusi. Ja, pa ti se družiš, Marijana. Tam stišli kao Scooby-Doo ekipa. Ovo je genijalno. Well, my Shaggy. Ovo, genijalno. Ubiću se bukom. Toliko ti je dobra kosa. I on što jede sandvič. Jako je dobro, iskroz je dobra i rolka i sve. Sve potrefne nam do kraja. Ovo mi je 10 od 10. Sad sam kontrola da nisam ocenjivala većinu, ali ovo je... Priživjet ćete. Kako mali svijet, bože. Vladan. Jo, bože, ovo je sliko dobro. Bože, jako mi se sviđa ovi dinosauri, sve nisu mi nabili od svih ovih gritklica. Kada su dobri i ovi. Bec. Ja inače jako volim čips, ali moram da imam nešto da umečem. Inače mi jako suvo. A najviše volim ljutu salsu. Ali ovo malo izvarana. Deo je salsa, a pošto mi je bila ogromna činija, pomiješala sam sa domaćim ajvarom. Točnije, moja mama pravi kao hrano ajvar koji je sličan u jutenici. Nema ulja u njemu, tako da smo full zdravi danas. Danas samo zdravlje i pravoslavlje. Toliko jednostavno. Toliko... Ovo su kostimi koje ja najviše volim. Kad je promišljeno, on je uzeo nešto što se kaže, ja što je svaka djevojka u životu rekla. Uzeo bukvalno kesu za đubre, obukao se. Još je zakačio papir na kojem ne samo da piše đubre muško, nego komunalni otpad. Neki DJ. Dobro da mi se ovaj lik ima. Dobar smisla za humor. Jako cenim, jako poštujem. Hvala lepo, Vladane, svaki čast. 10 od 10. Jako sam ja darežljiva. Ali nema veze. Treba nam ove godine da nas neko mazi i pazi. A tu ću vam biti ja ako nemate ko drugi.
Evo ja. E, Milica i moja drugarica još od pre 100 godina Bogu. Udarit će se. Ovo. Bože dragi. Ja se zapravo i znam kad su oni to išli i tad mi je bilo genijalno, ali sam zaboravila. Ako ne znate ko su gradonačelnik iz Powerpuff Girls. Ima njegova žena. Ovo i kao šta je. Bože, koliko je smišljeno. A devojka je njen momak Marko. Ali ja ovo ima pričam koliko se neko uživi. On drži, on ima i pozu, on ima sve. I ona i oni imaju pozu. Ima i brkove, sve ima savršen. Ima i malu kapicu. Mislim, bukvalno završen. Najlepši su mi od svega moj kikiriki puter, kukije. Znači, ovaj marshmallow na kukijima imamo zahvaljujući Whimsical Wheel. Devojci. Ko nam je poslao kao sponsor što se tiče slatkiša i slaniša. Donosila mi Reese's, donosi mi ovo. Ona je bukvalno zaslužna što je nastao ovaj kukij. Kaže Aleksandar Stanisavljević. Jedan budžet Jason iz Craft Minion prošle godine. Dobar je, ima i krvavu masku i co. Jako su slatki. Sviđa mi se low effort, ali izgleda dobro i jasno je šta je. Tako da ćemo da vam damo 8 od 10. I imamo još jednog, također drugi još iz srednje škole. Stari drugari. Ovaj artizan čips mi prirasta srcu. Jako mi se nije sviđalo. Kaže Aleksa u lovu na slepog miša lokacija Arkham City. On je Bane, na ovaj Joker prepostavim. Odličan. Odličan Bane je baš dobar. Imamo još samo ovu lizalicu Skeleton za kraj. Hell yeah. Bome, fino. Ušto lepa. Neka malina opet. Ovi baš malo izgledaju, imaju neko punjenje, ali nikakav ukus. Čudno. Nadam se da ste uživali u ovom malo malo chill kraćem videu. Malo smo gledali ko se za šta maskirao, pretežno smo jeli. Wow, mozak mu je kao kiseo kas. Ovo je predobro, ovo preporučujem skroz. To je to, mačke. Molim vas, nemojte da se raspravljate da li je noć veštica praznik. Ili nije praznik, šta je i kako je, kao što to inače biva. Trudite se da, iako univerzum ne želi da nam dozvoli da budemo srećni i opušteni, da vi ne pridodajete tome. Nego da se opušteno smemo, pomažemo jednim drugima kako god znamo i umemo, jer stvarno život je trenutno pretežak da bismo mi još doprinosili tome bespotrebno. Treba neke stvari prosto shvatiti, vrlo neozbiljno. Uz puno smeha, puno slatkiša, onaj ko se boji gojenja, neko se danas na ovaj dan ne boji. Neko se ovaj dan smeje gojenju i jede šta god mu se jede. Nadam se da ste vi, dok sam ja jela sve ovo i ovaj radioaktivni otpad, da ste vi jeli nešto slatko. Ako niste, sad umite. Sad si, usvjetite se svemu što ste sebi ustručavali. Dajte sebi danas, evo samo danas, izgovor da se malo, da se apsolutno opustite. Znam da je sve ovo trebalo da se završi jako davno i da umjesto da se smanjuju mere, one se pooštruju. Znam da je teško nositi maske po lokalima, znam da se ljutite na nas u većinu što vam tražimo da nosite maske. Jer su one zakonska obaveza i ljudi kažnjavaju, a mi smo lokal u centru, te nas kažnjavaju za apsolutno sve ikad i nadgledaju i fotografišu i živimo stvarno u jako strašnim vremenima. Pokušajte da par danas dozvolite sebi da budete bezbrižni, koliko god je to moguće. Jedan chill video. Prošle nedelje sam snimala 3 dana jedan video, tako treba što da ga izmontiram. Treba mi jako dugo, pošto imam jako puno materijala. Da ga izmontiram i okačit ću ga ovih dana najverovatnije. Pratite me na Instagramu, najavljivaću vam sve. Tu smo radili jedan izazov. Odmah posle toga kačimo recepte koje snimam sutra. Tako da vraćamo se na YouTube punom parom. Volite se, čuvajte se, jako se čuvajte, jako se puno volite, molim vas. I kao i uvek, ostanite debeli. Ćao!
Ćao! Ako hoćete da vam kažem kako je nešto od ovog pravljeno, slobodno mi pišite na Instagramu, pa ću vam poslati ili link ili ću vam ispisati.